Zašto neki malu izlaznost na referendumu vide kao pobedu opozicije? Šta nam pokazuje broj mladih koji se prijavio za novčanu pomoć od 100 evra? Možda ćemo malo i o Novaku da razgovaramo. Ajde vidimo šta nam zauzme najviše vremena. Politikolog Boban Stojanović je gost Novog dana. Dobro jutro, dobrodošli. Drago mi da ste zdravi. Teško je naći zdravu osobu ovih dana u Srbiji. A da vidimo jutro posle referenduma, ko je pobedio? Vi ste pre referenduma, pre mesec dana, pisali neće biti pobednika, svi će biti na gubitku. Je li to tako ovog jutra? Mislim da sam tad napisao da samo SNS može bude pobednik, a nekako mi Sinić deluje da čak ni oni nisu. I to mi je neki glavni utisak da nema pobednika, ali možda još i važnije, nema ni nekog preterano poraženog političkog aktera. S tim što mislim da je referendum ispunio dve stvari zbog koje je raspisan. Jer moja teza je, i mislim da će se to i potvrditi, referendum je baš u ovom trenutku izabran iz dva razloga. Jedan je da bi se poslala poruka biračima da nema šansi za političkim promenama u Srbiji, a druga je dodatno zavadi i podeli opoziciju. I u tome je Aleksandar Vučić uspeo. Mislim da je želeo da i ubedljivije porazi onaj deo opozicije koji je izašao na izbore, tomu nije izašao. I tu sam bio do neka iznenađen rezultatima. Očekivao sam ubedljivije pobedu opcije da. Sa druge strane, opozicija, čak i ova što nije izašla, što nije učestvovao u kampanji, ona može da tvrdi kako je to mala izlaznost i kako sad ne postoje legitimitet. Ovi što su izašli mogu da pripisuju sebi deo ovih 40%, odnosno ne deo, već veći deo tih 40% koji su rekli ne, a to u apsolutnim ciframa i nije tako mala brojka. Vlast je ispunila svoje dva glavne cilja, ali čak nekako i po načinu govora predsednika mi deluje da nije baš nešto bio preterano zadovoljan. Ali je negde uvežbao verovatno neke dodatne metode organizovanja izbornog dana. Nije tu bila neka velika kampanja, što samo po sebi govori da je SNS bio siguran da ne može da pobedi i da oni nisu apsolutno ni razmišljali o tome. Prošao referendum, pričat ćemo sad još dve nedelje o tome. Verovatno će opozicija da koristi za svoje međusobne sukobe i dalje da eksploatiše tu temu, i to će onda i u narednih mesec, dva, ako se nastavi da oni međusobno insistiraju na tome, biti dodatna pobeda Srpske napredne stranke. Ništa iznenađujuće u svemu ovome. Jedna dobrava i važna stvar je broj birača koji su rekli ne u Beogradu. Nismo nigde videli izlaznost za Beograd, ali ako uzmemo da je 30%, to znači da je oko 250.000 Beograđana rekao ne. To je više nego najbolja lista opozicija na izborima pre 4 godine, 2018. godine. Da, i to je baza. Ali na to Vučić kaže, aj baš me zanima kako bi to da su izbori bilo raspoređeno. To je sad ovo pitanje, da li ovih 40% u apsolutnim brojevima, to je oko 700-800 hiljada ljudi, da li su to opozicioni birači, da li su sve birači ove opozicije koja je bila u kampanji, mada poprilično traljavo i za ne na referendumu, da li su izašli i birači ove velike grupacije oko SSP-a, Narodne stranke i Demokratske stranke. Sad će verovatno oni da svađaju čiji su to birači, ali dobro je da se pokazalo i taj broj nije zanemarljiv, bez obzira na nisku izlaznost, ali i to je nešto što može da bude potencijal za te aprilske izbore za koje vidimo da svi izlaze, ali vraćam se na to, Beograd i tih 250.000 je ozbiljan resurs. Ako dodamo na to da ipak najjača opozicijona lista u Beogradu je, po znacima navoda, bojkotovala, odnosno pravila se mrtva što se tiče referenduma, to znači da to ima potencijal da ide ka više i sa tim može da se radi. Sad neki će reći 55-45, setite se onih Demostatovih istraživanja o kojima smo pričali mesecima. To je to. To je to. Ali, s druge strane, da li je upravo opozicija, kako bi evo danas prenosi, da upravo to što je slaba izlaznost, kako ste i vi rekli, da to može da bude uspeh? Da li je slaba izlaznost očekivana ili baš nije slaba, zato što, kako kaže Milan Antonijević juče, eto, ipak trećinu građana zanima nešto što nije specijalno interesantno, a to je pravosuđe? Ma gde zanima? Ovi što su izašli za da su izašli zato što je SNS pozvao na to, i to su dominantno njihovi članovi, njihovi najverniji birači, i zaista
makar za referendumsku kampanju, nismo imali primjera da su ljudi ucenjivani, da su maltretirani, da je dolaženo džipovima i batinašima da izvlače ljude na izbore. Taj deo izbornog procesa je bio relativno pošten i u redu. Verovatno su muljali isključivo na zapisnicima i sa biračkim listićima. I u tom smislu, kao, ajde kažemo, jedna stvar je i ovo je pošteno prošla. S tim što od tih birača koji su glasali da, ja sam ubeđen da 95% ne zna zašto je glasalo da i ne bi znao da objasni zašto je glasalo da, ali moram da uputim kritiku i ovoj drugoj strani. Ti ljudi nisu glasali protiv izbornih i ustavnih promjena, već su glasali protiv Aleksandra Vučića i siguran sam da ni 90% njih ne zna tačno i precizno zašto je zaokružilo ne. Ispinuje se i sa jedne i sa druge strane. Masa ljudi je glasala misleći da je ovaj zakon o referendumu od pre par meseci ukinuo cenzus. Znači, ljudi i dalje to koriste kao argumentaciju zašto ne, a to nije tačno. Mislim, to je ukinuto ustavom iz 2006. godine. I kao društvo smo došli do toga da smo izmenili ustav u važnoj oblasti uređenja vlasti, uređenja sudske vlasti, a da niko o tome pojma nema, ali vratimo se opet na priču zašto je to uređeno. Nije sigurno uređeno zato što, eto, Aleksandar Vučić želi nezavisno sudstvo ili sudstvo sa manjim uticajem. Ima još jedan spin. Svi smo negde zaboravili da je vlast Aleksandra Vučića imala dvotrećinsku većinu i ranije. I ne dvotrećinsku, nego 4/5 su imali. 202 poslanika, sa 202 poslanika izabrana prva vlada Aleksandra Vučića 2014. godine. Znači, on je i tada mogao da menja ustav i mogao da radi šta god da je hteo. Međutim, sada mu je bio idealan trenutak za ono što sledi, a to su aprilski izbori gde on naravno želi apsolutnu pobedu. I on je negde juče poslao dodatno tu poruku ne opozicionim biračima koji su aktivni i koji su sigurni birači. Oni su juče izašli i deo njih je želeo pobedu, deo se žali na krađu. Međutim, onaj deo koji je potreban opoziciji da bi eventualno pobedilo u aprilu, to su povremeni glasači. To su ljudi kojima treba nada da postoji šansa da se na izborima nešto promeni. Oni sa jučerašnjim rezultatima neće do aprila misliti da su promene moguće. I to je ona moja glavna teza, da je Aleksandar Vučić zbog toga i raspisao referendum. A izlaznost... Ali opet, on kad kaže među ovih 40%, to nije opozicija, tu su i moji birači. Ja sam jedva uspeo, kako je rekao, da ubedi sopstvene i roditelje. Zašto se on... I to su neki nacionalisti. Zašto nalazi opravdanje za ovih 40% da to nije sad... E, to je ono što... I zašto sam očekivao i zašto sam mislio i siguran sam da i predsednik očekivao da će taj raspon razlika u glasovima biti veća. Mislim što ja moram da mu kažem i Milan Antonijević je glasao za, rekao bih da je opozicija, da ipak neće glasati za SNS. Tako da verovatno i među onima koji su glasali da, a tamo su i udruženja tužilaca i sudija, da su i oni... u velikom broju, makar oni časni koji nisu pod direktnim uticajem, su birači opozicije. Svakako i da vamo ima nekih birača Srpske napredne stranke, ali ključna poenta u stvari ko sve spada u birače opozicije. To je sad, ja se opet vraćam na tu idealnu preslikanost Beograda i Demostatovih istraživanja, odnosno njihovih istraživanja na Beograd. To je opozicija u kojoj su i Dveri, i Zavetnici, i DSS, i POKS, i Srpska radikalna stranka i slično. I ovaj drugi deo, SSP, DS, Narodna, Zeleni, SDS, Nova i tako dalje i tako dalje. I sad, ako razmišljate da pobedite u Beogradu, to znači da bi tih 55% trebalo da se ujedini, da li na nivou zajedničkog izlaska na izbore ili kasnije postizborne koalicije. I tu su u stvari problemi kada gledamo da li su moguće promene nakon izbora u aprilu. Ja se i dalje zadržavam na Beogradu. To pre svega znači ne samo na ovim rezultatima od juče, nego na svemu što smo dobili, da ne sme da se desi da neka opoziciona izborna lista ostane ispod cenzusa i da već sada moraju ne da se otvaraju novi ratovi u opoziciji, što i ovaj referendum između ostalog otvorio, nego da se zakopavaju ratne sekire i da se nađi jedan najmanji zajednički menitelj koji bi eventualno u budućnosti doveo do političke promene, makar na nivou glavnog grada, što je ogromna stvar. Znači, postoji potencijal za to, sad je samo pitanje kako i na koji način to iskoristiti u narednih, ako se ne varam, 75 dana do izbora.
A da, dobro, rekli ste za Beograd, a šta nam govori to što su još dva velika grada zakružila, ne, Niš i Novi Sad? To su svakako dobro, sa opozicijone strane, ljudi koji su opozicijono orijentisani ili koji makar nisu za orijentisani ka vlasti, dobri pozitivni primjeri. I baza koja može da se iskoristi i koja može da se gradi nekakva veća priča na tome, ali svakako ne govori u prilog tome da sad cela Srbija sigurno u aprilu se pobeđuje na izborima i Vučić pada i gotov je i nema ostalih, nema šansa da on pobedi. Sad to treba da se radi. Sa jedne strane znači da se radi, da se pokuša napraviti, ponuditi nada. Ja to pričam već 5 godina u Srbiji, zato što ovde masa birača ne vidi nadu, pa zato i ne glasa. I još jedna važna stvar, da ono što se ostvari u izbornom danu mora da se sačuva. I meni je tu fascinantno, dosta je sinoć ispala fama oko toga zašto je Vučić saopštio rezultat. Ajmo, zašto? Da li se iko od vas seća kada je Republička izborna komisija prva saopštila bilo koje rezultate? Ja se ne sećam. Ostavljam da me neko demantuje, ali RIK nikada nije prvi objavio rezultati. RIK objavljuje stvarno ono što je sinoć onaj gospodin je rekao, zvanične rezultate. Uvek prve rezultate se izbora objavljuje onaj ko najbolje stoji. A da li je isto? Dakle, jedno je kada se govori o izborima, a drugo je kada se radi o referendumu. Tako je. Ja mislim da nije trebalo predsednik to da radi, posebno ne iz prostorija Srpske napredne stranke. To je onako besmisleno, mogao je to da uradi iz predsedništva i to bi vrlo verovatno imalo smisla, ali mislim... Ali sve kao... Ajde da vidimo, da li vam je to zanimljivo? Ne, samo jedan komentar. Znate što se sve dešava u ovoj zemlji? Znači ovde mafija i partije država su gotovo znak jednakosti između toga, a mi se čudimo što je on objavio rezultate referenduma. Po meni je to bezazlena stvar. Ja bih voleo da juče ova opozicija koja je vodila kampanju za ne, prva skupila svoje podatke sa biračkih mesta i prva objavila rezultate. Nažalost, s obzirom, mislim, jedini SNS ima... A znamo koliko su oni imali kontrolora? Ne znamo. Ne znamo, ja mislim da nije pokrivenost velika i mislim da tih nepravilnosti kojih je bilo upravo zbog toga i zato vidimo da u većim gradovima da su verovatno imali kontrolore, da je tu ne ili egal ili je čak i pobedilo, tamo gde nema kontrolore, ali ne samo kontrolore, članove biračkih odbora, ali to govori da nemate nikakvu organizaciju, da nemate nikakve ljude i govori između ostalog, mislim, ko će i da glasa kad ne može ni da vas vidi kako radite bilo šta. Tako da nije samo pitanje da oni kradu gde nemamo, već postoji neki dublji razlozi zašto opozicija nema opštinske i gradske odbore u svih 145 opština i gradova u Srbiji bez Kosova, sa Kosovom je to nešto više. Znači, potrebno je biti prisutan i imati neki kandidati i neki ljudi u svim tim mestima i onda braniti ono što se ostvari na samom izbornom danu. I još samo da dodam, nije najveća nepravilnost izbora u Srbiji izborni dan. Tu može da se ukrade nekoliko procenata dok vi i ja sad razgovaramo, neki direktor javnog preduzeća uslovljava svoje zaposlene da mu donesu kapilarne glasove. Tu i naravno uz medije, tu je najveća nepravda izborna, a izborni dan je samo šlag na torti koji SNS koristi. Također vrlo obilato, ali to opozicija makar može da iskontroliše u tom izbornom danu. A što to juče nismo imali? Dakle, zašto vlast nije uspela da izvede svoje birače? Dakle, po onim istraživanjima javnog mnjenja, SNS ima oko 2,2 miliona. Juče je za da glasalo 1,2 miliona, je li tako? Tako je. Dakle, zašto nisu... Čini mi se da ste i vi u tom davnom tekstu rekli da će svi imati problem da izvedu. Tako je, pa mislim, i prosječnom SNS biraču, mislim sad da ga... To je biraču. Morate njihove birače razdvojiti, ja bih rekao, na tri kategorije. Jedno su članovi i oni su izašli, i članovi njihovih porodica, i to je taj broj od 1,2 miliona. I dodatno, u stvari, druga kategorija, oni ljudi koji stvarno iskreno veruju, ili su pod propagandom medije i svega ostalog takođe veruju u ono što SNS priča. Ja mislim da je taj broj juče izašao. Ovo ostalo dobrim delom su ljudi to koje morate da maltretirate, ucenjujete preko kapilarnih glasova koji su uslovljeni za posao ili će biti uslovljeni za posao i to je ta razlika. I oni nisu išli zato što nije bilo ni potrebe.
referendum će uspeti u svakom slučaju. Piše Blic danas, referendum uspeo. Nije ni bilo mogućnosti da ne uspe. Tako je i SNS nije... S jedne strane, verujem da nije želeo ni zbog ovih međunarodnih posmatrača, odnosno nisu posmatrali referendum juče, ali cela ova priča o stanju demokratije u Srbiji, da nisu želeli da i referendumska kampanja bude obavijena u to, pritiske na birače, maltretiranje, džipove, sve ono što inače imamo na izborima. Sad su se usredsredili na to gde mogu na biračkim mestima nešto da krivotvore i oni su hteli da pošalju takvu poruku i bilo im je dovoljno. Mislim, to i jeste cela poenta, ali bilo je teško očekivati da će na pitanje o sudijama i tužiocima i ustavnom referendumu da SNS i troši novac i resurse i sve dva meseca pred izbore da bi postigao neki efekt. Da li je bilo za očekivanje da bude nepravilnosti, na primjer? Ako je to već tako, CRTE je na 8% biračkih mjesta otkrila nepravilnosti i jedan posmatrač CRTE je čak i izveden jer mu je bila ugrožena bezbednost. I da li to dovodi u pitanje demokratičnost referenduma? Ma vidite, referendum je nedemokratičan i nelegitiman već u samom startu raspisivanja. Raspisujete ga pred izbore, usvojili ste zakon o referendumu 7 dana pre toga, pa ste ga onda i nakon što ste raspisali referendum o ovim potvrđivanju ovih promjena opet izmenili zakon u parlamentu u kom nema opozicije. Potpuno nelegitiman proces, a sam juče izborni dan i sama činjenica da opet jedan deo političkih aktera nije učestvovao na referendumu, odnosno nije imao nikakvu svoju politiku, odnosno nekakvu svoju kampanju i sve ono što se dešavalo, to je apsolutno legalno jeste. Čak upitno i to legalno s obzirom na onu činjenicu da je zakon menjen umeđu vremenu, nelegitiman potpuno. Izlaznost jako niska, ne znam, mislim, potpuno besmislena stvar u tom smislu i potpuno nelegitimna. Naravno da su se očekivale nepravilnosti, koliko samo nepravilnosti nije utvrđeno, zašto nije imao ko da ih utvrdi. Ja sam se uvijek pitao zašto, na primjer, vlast pokušava da radi neke nezakonite stvari na mestima gde su posmatračke misije. Kao, pa, okej, oni posmatraju 8% biračkih mesta, pa zašto baš i tu? Mislim, to mi je onako malo nelogično i malo dovodi u pitanje racionalnost onoga koji im organizuje takve stvari, ali ja mogu samo da zamislim kako se glasalo i da li se uopšte glasalo na mestima gde nije bilo apsolutno nikoga u biračkim odborima ko je bio za opciju. E pa zato vas sad vraćam na to da vama nije toliki problem što je Vučić saopštio rezultate i kad kažete ko zna kad je RIK prvi saopštio, ali hajde da vidimo jer otvaraju se mnoga pitanja. Prvo je Boško Obradović proglasio pobedu ne na izborima, na referendumu. A kako objašnjavate to da je RIK, da je otkazivano, pomerano obraćanje novinarima, isto kao što je pomerano obraćanje novinarima iz štaba SNS-a, to je od strane predsjednika. I kako je moguće da za jedan referendum gde imate samo da zaokružite da ili ne, ne znam koliko izbornih lista, ne postoji, ne govorimo o izborima, RIK do 11 sati obradi koliko, 30%? Ne, mislim, Republička izborna komisija nije nekakav nezavisan entitet, mislim, pod direktnom uticajem vladajuće partije pre svega. Mislim, ja njih ne doživljam kao relevantnog subjekta tu, mislim, setimo se izbora 2020. Iako se ne vrem, oni uopšte u izbornoj noći nisu nikakve rezultate objavili. Ali to je kao postalo, mislim, ja nisam, to je verovatno skandalozno za bilo koju normalnu zemlju. Ali nakon svega što nam se dešavalo, ja stvarno ne mogu da se iznenadim što predsednik po 28. put uradi isto. Znači nije da je to prvi put uradio sinoć. Zato mi je ta nekakva reakcija javnosti kao preterano iščuđavanje oko toga meni makar bilo čudno. U tom smislu. A to što je RIK spor i što, mislim, i na to smo navikli i ja ne znam da li ko bilo šta od njih očekuje. Ali kako je moguće da... Ne, sa druge strane, Boško Obradović da je skupio svoje zapisnike sa svih biračkih odbora i rekao 1.300.000 je glasalo za ne, a 700 za da. To je potpuno druga stvar. I mi imamo sve te zapisnike i ja u tom momentu, odnosno on, izvodi sve ljude na ulicu, to je onda 5. oktober. To je potpuno druga stvar. To je jedno, a drugo je kada opet
pokušavate da slikate određeni broj zapisnika iz centralnih urbanih sredina gde je ne pobedio i da na osnovu toga tvrdite da je ne pobedio. Sa druge strane, ja se opet vraćam na poentu priče. Ovo je kao uslovi u kojima je referendum održan su skandalozni. Treba raditi na tome da imate mogućnost da iskontrolišete i da zaista bude onakvo stanje kakvo je, ali mislim da će ova krađa proći potpuno bez mogućnosti da opozicija dokaže da su se ozbiljnije stvari dešavale. I kažem, mislim, ne bismo pričali sad o rezultatima referenduma, bismo pričali o tome šta je Boško Obradović noćas uradio u RIK-u zato što je vlast toliko očigledno i sa dokazima pokrava taj referendum. A nije Boško Obradović, da li on onda uzalud najavljuje proteste za večeras u 6? Ja mislim da su uzaludni. Aha, a jedan od 5 miliona koji se sinoć pojavio ispred RIK-a i tu je palo i hapšenje njihovog ko predsednika. Takve stvari... Evo sad, neću da kritikujem ni jedan od 5 miliona ni Dveri. Poruka za april u izbornoj noći: izlazite sa svojim rezultatima koje ste dobili od svojih članova biračkih odbora i tog momenta ako kažete da ste pobedili, a da Vučić hoće da pokrade, vi imate 100.000 ljudi na ulici, ja garantujem. Ali to ipak mora bude sa nekakvim kredibilitetom i kad kažem kredibilitetom, to znači da ste ih uhvatili u tolikoj krađi da to možete bez problema da dokažete. Ja bih rekao da ovde ipak to nije slučaj jer bi se sve drugačije dešavalo da zaista imate dokaze i da možete da izađete u javnosti da kažete ne, mi imamo 53, a oni imaju 47. Dobro. I juče u emisiji, ako ste gledali specijalnu emisiju na N1, je bio i taj zanimljiv moment da Večernje novosti sa naslovnom stranom izlaze sa time da je Srbija glasala za slobodno sudstvo. Je li vam to moment zanimljiv? Mislim, naslov može da se shvati i ovako i onako. Da, mislim, opet kažem, ja ne znam šta očekujem od Večernjih novosti. Dobro, pa... Ljudi su iznenađeni i zbog toga, međutim, te novine možete 2 dana samo za redom da uzmete, da ih prelistate i da se čudite svemu što tamo piše. Ovo je 9852. stvar u poslednjih godinu dana koje su Večernje novosti pogrešno prenele ili tendenciozno prenele ili vršile propagandu za vladajuću partiju. Dobro. I onda sad, ajde da podvučemo crtu. Dakle, sve ovo što smo izanalizirali, šta sve ovo ukratko govori o onome što će se dešavati 3. aprila? Šta je opozicija pokazala, šta treba da pokaže, na čemu da poradi, šta je vlast, da li je... Opozicija, pa jedan deo opozicije će sad imati problem sa tom porukom pobedit ćemo u aprilu, jer ako ćete pobediti u aprilu, onda ste mogli da pobedite i juče. Drugi deo opozicije opet sad nekako i pored sve te priče ne, ne, ne i slično, ipak ste poraženi, mada kažem opet nije ubedljiv poraz i moći će na tome da grade deo priče, ali ipak su poraženi. Mislim, potpuno drugačije idete u kampanju kada ste poraženi. Vlast, ne znam, meni deluje makar da su očekivali da će taj omer da bude, odnosno razlika, da će da bude mnogo, mnogo veća, ali oni će ući sad u svoju kampanju sa milionima evra, sa desetinama hiljada aktivista, sa svim resursima ove države, našim resursima će ući u kampanju. Gazit će uz pomoć svojih propagandnih medija, gde god imaju priliku će ucenjivati i maltretirati ljude. I mislim, sve ono što smo imali čak i 2020. kada opozicija nije ni učestvovala na izborima, setimo se 18. 17. 16. Treba pametno ući tamo gde postoji prilika da se nešto uradi. I kako je ovaj referendum jedino mogao da bude izuzetno pozitivan za opoziciju? To je da su zajedno nastupali. Evo, pogledajte, sa ovim rezultatima zajednički nastup opozicije, da nisu vodili kampanju za jako niska izlaznost, zamislite da je još smanjena za ovih 40% koliko je izašlo, to bi bilo oko 18% izlaznosti. To je ozbiljan onda nekakva vrsta pritiska, a opet da su svi bili vamo, poruka da je odnos između vlasti i opozicije 60-40 i da sad nam treba još malo da u budućnosti do aprila to promenimo je potpuno drugačije i šaljete poruku sloge, zajedničkog rada, zajedničke borbe i negde verovatno dajete makar jednom delu birača onu nadu. A vaše objašnjenje za ove što nisu izašli, što su, vi kažete, pravili se mrtvi, je da
su to uradili zašto? Nisu želeli da budu poraženi i da tako uđu u kampanju kao poraženi na referendumu i sad vi treba pričate posle toga dva meseca da pobeđujete, a poraženi ste. Pa su li sad dobitnici? Sad tim što nisu hteli da budu poraženi? Nisu zato što... Kao Haaland u formu. Nisu zato što opet ne možete da pričate da ćete pobediti jer ste... Kao, onda ste mogli da pobedite i vamo. I, mislim, ja se vraćam na moju prvu rečenicu i ovde. Zašto se ovaj referendum sada i održao? Ko je donao odluku da se on održi? Aleksandar Vučić, što znači da on ima neke motive da se to sada desi, uz onaj dodatak da je Ustav mogao da menja i 2014. 15. ili 16. godine. Znači, on je ovo želeo zbog nekih svojih političkih ciljeva i izbora 22. da se desi sada. Verovatno i uspeo, ne onako možda kako je očekivao, ali sigurno da će na psihološki efekat birača u narednih 2,5 meseca ipak negde ostati i ovaj rezultat referenduma. I onda nam ostaje, malo pre ste rekli, kad vlast upregne sve svoje resurse, to jest naše resurse, ministar Siniša Mali kaže da se za novčanu pomoć mladima prijavilo 750.000 ljudi. Mladih. Mladih, od 18 do 29. I to je... To je još malo, pa skoro svi. Tako je, njih ima oko 1.100.000 otprilike. I što se ne bi prijavio i treba da se prijave i da uzmu između ostalog svoj novac i novac svojih roditelja. Otvorena je tema da li Vučić time kupuje mlade. Ja sam siguran da ne kupuje i da su oni deo biračkog tela koje neće da se proda, posebno ne za 100 evra. A odakle? Zašto ste uvereni? Pa prosto uveren. Jednostavno, mislim, ako ćete se prodati za 100 evra dok imate od 18 do 30 godina, mislim, to je suludo, besmisleno. Mladi se ne informišu preko Pinka, RTS-a i Happy-a i ne čitaju Informer i spomenute večernje novosti. Znači, razmišljaju racionalnije. Veliki broj njih je bio na onim protestima i, mislim, neki sad kažu da se Vučić zeznuo sa tim što kao misli da će... Ne, on nije želeo da kupi mlade. On kupuje njihove roditelje. I to kupuje njihove roditelje iz one grupacije birača koji njemu veruju, koji su ili pod propagandom ili mu generalno veruju i veruju mu da mi rastemo najbrže u regionu, da živimo sjajno, da je nikad bolje rast investicije, BDP, BDP i ceo taj njihov narativ. I nekako, čak i kad im ljudi kažu pa dobro, ali tebi nije bolje ili ne živiš mnogo bolje, pogledaj koliko možeš da kupiš, oni kažu pa dobro, ja i sigurno drugi ljudi žive bolje. Međutim, zašto se Aleksandar Vučić generalno okrenuo mladima i merama ka mladima? Zato što ta grupacija ljudi, iako vidi da ona živi loše, ali veruje da neki drugi ljudi žive bolje, ipak vide i čuju svoju decu koje žele da odu odavde. Koje ne mogu da se zaposle na mesto gde su se školovali, iako se i zaposle rade za jako niske zarade. I onda Vučić ovim merama sada govori tim roditeljima da on brine o njihovoj deci. Uz ovaj rast koji ne vidite, i zlatno doba koje ne vidite i ne osjećate, sada, evo, dao sam vašoj deci 100 evra i 300.000 za prvo dete. Da, imao sam kampanju za našu decu, on je još prošle godine to... Ja sam siguran u stvari da su mu istraživanja javnog mnjenja to pokazala. Da, kad su ljudi odgovarali šta su problemi, da su navodili to deca, ne mogu da se zaposle, niske zarade, žele da odu odavde i slično, i da je on to prepoznao i sada ovim merama pokušava da kupi glasove njihovih roditelja, a mladi, kao i uvek, dominantno neće glasati. Šta ćemo sa bebama? Upravo na ovu temu piše Ranko Pivljanin u listu Nova. Kaže, kupi li Vučić omladinu, pita se on u naslovu. I kaže, a šta ćemo sa bebama? Pa one će kad porastu da vraćaju ovo što su Vučić and Company sada velikodušno delili i ne bili produžili svoju vlast i našu agoniju sa njima. Jesu li roditelji tih beba svesni da će njihove bebe plaćati? Ne. Ne, i jedna stvar samo da ne ostane da ne kažem. Znate, mi imamo nešto se zove Ministarstvo omladine i sporta. Aha, i tu ste zapravili dobru računicu. Jeste. Znači, ova mera će koštati oko, ako svi uzmu, oko 120 miliona evra, ako se ne varam. Možda sad, mislim da da, oko 120 miliona evra. To je otprilike, ja mislim, 28 godišnjih budžeta sektora za omladinu u okviru tog ministarstva. Znači, da, 100 evra je populizam i kupovina glasova njihovih roditelja,
a realna briga za mlade je u stvari 28 puta manja na godišnjem nivou. Mislim, to je zaista na nivou raspodele budžeta 0,08% ukupne svote. E, toliko je suštinska briga o mladima u ovoj zemlji, a ovih 120 miliona je kupovina glasova njihovih roditelja i ništa više od toga. I naravno, da smo se zadužili i zadužujemo se, prosto idu izbori i Aleksandar Vučić samo želi da pobedi na njima. I mislim, sad je dobra prilika za mnoge društvene grupe da izbuksuju nešto, po znacima navoda, izbuksuju nešto za sebe, da probaju da dođu do nekih politika koje će im popraviti stanje njihovih života ili određenih oblasti u kojima žive i rade, jer... Ali to je samo do izbora, a posle izbora? Posle izbora, kao i do sada. Mislim na sve, i na Rio Tinto i na sve. Da. To je sad, Rio Tinto je još jedna posebno druga tema i posebno zanimljiv utisak nedelje sinoć, ali verujem da ćemo o tome nekom drugom priliku. Hoćemo, ali daj, evo, pojede nam referendum pregled štampe, a to će nam biti i tema jutra. Hvala vam što ste bili gost. Hvala vam. Novog dana. Bojan Stojanović bio je gost u pregledu štampe. Ostanite uz N1.